Današnjom konferencijom praktično obeležavamo početak našeg novog, velikog i značajnog projekta. Reč je o projektu Prevencija kao garancija, čiji je cilj podizanje svesti o značaju preventivne zdravstvene zaštite. U narednih godinu dana bavit ćemo se temom karcinoma dojke. Zašto baš ova tema? Zato što je Srbija na neslavnom prvom mestu po broju umrlih od ove bolesti. S druge strane, cilj nam je svakako da podržimo žene koje su već obolele od ove bolesti, da ih predstavimo na pravi način, kao hrabre, snažne, odvažne žene koje dostojanstveno biju svoje bitke. Ja sam prvo oduševljena da se neko i setio da ovo bude tema jedne fondacije. Mnogo mogu da pomognu i društveno odgovorne kompanije, da ne govorimo o tome koliko žena radi u tim kompanijama. Karcinom dojke je nešto što je izlečivo danas i pravovremena dijagnoza bukvalno znači izlečenje. Nekada se žene plaše da odu kod lekara i da urade mamografiju i da odu na ultrazvuk zato što razmišljaju po principu šta ako mi nešto nađu. Pa ako nađu na vreme, bit će sve dobro, a ako ne nađu na vreme, vi se i onako morate lečiti. Odlaganje početka lečenja može da bude katastrofalno za žene. Moramo misliti o svom zdravlju, jer kažem, radi se o tumoru koji je izlečiv.